Mi čak imamo zamerku iz Ministarstva financija da nedovoljno brzo trošimo novac. Ja ne shvatam baš tu zamerku, mi na računu imamo negde oko 390 miliona dinara. Svi planovi su dakle donešeni, ja se očekujem da će biti dobro realizacija, da će biti dobra realizacija rashoda, ne samo prihoda. Realizacija prihoda za ova tri meseca je negde na nivou predviđenih za tri meseca i ranije godina se tako ostvarilo, dakle nije idealno, nego blizu idealne realizacije. Imamo neke pozicije koje su se čak i bolje ostvarile. Ono što me raduje, naknada za uređenje gradskog građevinskog zemljišta prilikom dobijanja građevinske dozvole se bolje ostvarila u prva tri meseca, skoro na nivou od 50% godišnjeg plana. To znači da se dosta gradi u Pirotu, ne samo od strane javnog sektora, nego od strane privatnog sektora, čim je naknada uplaćena. Imali smo i dobru prodaju zemljišta kroz neke javne pozive, što je sve, da kažem, da su to dobre naznake.